Draga deco, u ovom videu ništa nije stvarno, sve je izmišljeno, ali bez obzira na to, izvucite pouku. Perite svoje ruke pre i posle jela i budite dobri. Priča. Jeste spremni? Da. Može. Krećemo. Priča se zove Nevaljali dečak i čudovište. Bio jednom jedan dečak koji nije slušao mamu. Bio je nevaljao. Jurio je životinje po dvorištu. Nije sređivao svoju sobu, nije prao ruke pre i posle jela. U goste im je stalno dolazilo čudovište Bartika. Mama, kako je to čudovište Bartika? Filipa, to vam je strašno čudovište. Ono noću dođe, ušulja se u tvoju kuću dok ti spavaš i uđe u tvoj krevet. Molim? I onda se ujutru probudiš i boli te grlo, imaš temperaturu i zato se moraju prati ruke pre i posle jela, a sada brzo na spavanje. To je ta adresa. Stigao sam. Samo da pronađem devojčicu Filipu. Filipa nije prala ruke danas pre doručka. Vreme je da se prehladi. Sigurno ovde spava. O ne! Ovo nije devojčica Filipa. Ovo je sigurno njena mama. Nešto se čuje. Ništa. Idem dalje. A gde spava devojčica? Ne mogu je pronaći. Ostala je još jedna soba. Idem tamo. Šta je to? Matej! Filipa! Moram da proverim. Šta je pitanje? O ne, o ne, ne! Zar je morala da se probudi Filipina mama? Gde sada da se sakrijem? Gde, gde? Ispod kreveta ću! Spavaju. Sanjala sam nešto. Deca spavaju, sve je u redu. Filipa, Filipa, a si nešto čula? Nisam, mati, šta je bilo? Nešto je upilo. Mati, mati!
baviš se? Mati, joj, čekaj da razmislim. Joj, sjetila sam se, nisam danas prala ruke prije dolutka. Vode sipati deterđent. Jednu kašiku šećera. Jednu kašiku soli. I malo sirčeta. Kad to uradite, onda to prosipate na čudovište. Evo ga rešenje! Da. Idem u kuhinju! Časem. Voda. So. Tetezen. Čečer. Sirće. Da ne bi nam dolazilo čudovi. Hvala ću, Matej. Hvala ti.